Ovde svi mi živimo, zapravo spavamo, a ponekad i ne spavamo jer idemo u avanture i ove sobe nam služe samo za odmor. I ti bi trebalo da dobijaš jednu upravo, a evo je. Ali, da li ne shvatam zašto idete u avanture? Zašto ne pokušate da pronađete neki izlaz odavde? Pa, hteli smo u početku, ali onda smo shvatili da smo zauvek zarobljeni ovdje i da moramo da se suočimo s tim da nema izlaza i da logično moramo da ostanemo i pretvaramo se kao da je sve tako bujno i sjajno, sve dok ne shvatimo da je sve zapravo deo jedne mašte ili možda kao što ti kažeš noćna mora iz koje ne možemo da se probudimo i... Ali hvala Bogu što je sve samo san, zar ne pomni? Možda nije u svojoj sobi? Nadam se da je dobro. Ne brini, lutkice. Imam ključ od njegove sobe. Ček, šta? Ti ne bi trebalo to da radiš. E, pa ovako i za druge sobe. A i dolazio sam danas u tvoje. Nadam se da ti neće smetati što sam ostavio plišane igračke stonoga. Jax, ja se bojim stonoga, zašto bi to uradio? Šta? Samo sam pitao, a i da nisam saznao, verovatno bi bilo kasno. A, znači tu je moja lopta za kuglanje. Hvala što si pazio na nju i moram ići. Adios. Oh, pa ovo mora da je ona situacija kada si previše uznemirena da postaneš digitalno čudovište. Ček, šta? Wow, Kofmo, smiri se, molim te. Pre nego što me ubiješ, samo da čuješ da ona pšala koju si rekao, stvarno mi je žao što se nisam smela, samo nisam imala dobar dan. Jax, Gaga i ja smo pronašli neki prolaz. Pa super. I kako je Kofmo? Nadam se da si dalje ne ljuti zato što se nisam smejala na njegove šale. Kofmo? Ma on je odlično. Zapravo, mislim da ga nikad u sad nisam vidio ovako srećnog. I rekao mi je da vam dam ovo. Zubla. A da mi pomogneš, idiote? Ružno si pitava, Zublo. Sada ne želim da ti pomognem. Oj, uvijek izgubim. Imam te. A? Hej, kralju ti prokleti! O, gde je Kane do sad? Hvala Bogu da si dobro. Jesi li otkrila neki novi prolaz tamo dole? Šta za ime? Dame imaju prednost. A čekaj, ja to pravilo ne pratim. Čekaj, a šta je sa pomni? Cela avantura je samo zbog nje. Tiše, ne čujem pokretne stepenice. Rešeno i rešeno. Dosta ste istraživali. Nakon dugog dana vreme da se nešto prezaloga i... Pa još odavno sam bio gladan. Nisi čak ništa ni uradio. Pa šta? I dalje mogu biti gladan.
fantastičan digitalni ciklus.